Značajna je ta prva nega novorođenčeta, tih prvih dana kad dođu kući. Ono što oni trebaju da znaju, to je previjanje, obrada pupka, kupanje bebe i sve ono što se dešava oko novog člana u kući. I mogu da vam kažem da se često jave i da ima dosta dobar odziv što se tiče novosađanki.